Kao dete sam ja još počeo da skupljam kutije od šibica, ali samo sa etiketama na kojima su bile životinje. Pošto sam u isto vreme skupljao Životinjsko carstvo i onda nekako to bila sfera mog interesovanja. U nekim srednjoškolskim godinama sam počeo da skupljam i nekakve druge etikete. Dobio sam jednu veću količinu toga od Zorana Božovića, drugara mog i kolekcionara isto svega i svačega, tako da me je to onda ubrzalo da nastavim da skupljam filumeniju. Dakle, filumenija je naziv za kolekcionarstvo etiketa od šibica i danas je ta kolekcija ogromna. Ovde u Kulturnom centru izloženo samo nešto što je opus koji upozorava na opasnost, dakle nekakve razne norme ponašanja u saobraćaju, briga za decu, ekološke nekakve parole. Tako da je od cele kolekcije izabrano samo tako nešto. Inače, kolekcija ima jako veliki broj etiketa koje predstavljaju floru, faunu, reklame i razne druge edukativne sadržaje. Ima domaćih iz dve fabrike, Dolac i Drava. Postoje ovde u kolekciji francuske, češke, slovačke i Sovjetskog saveza, ali na različitim jezicima. Dakle, iz ere Sovjetskog saveza postoje, ne znam, beloruske, ukrajinske, ruske i tako valjda što sam mogao da zaključim po ovim nekim tekstovima. Rumunske, mađarske, tako, evropske zemlje su uglavnom uključene u ovo, mada u kolekciji postoje i neke razne druge zemlje koje nisu učestvovale u ovome zato što nisam uspeo da dođem do nekakvih upozorenja na tim etiketama, nego su nekakve reklame iz Argentine i čega već. Na ovoj izložbi su zastupljene etikete iz 50-ih, 60-ih i 70-ih. Tako da je to period koji je zastupljen u galeriji, mada, kažem, kolekcija ima i neke starije, a i neke mlađe eksponate. Što se tiče dizajna, grafičkog dizajna, ovo su mala remek dela, zapravo da se povećaju na veličinu plakata, niko ne bi primetio razliku, ne bi shvatio da je to jako malih dimenzija u originalu. I ako pogledamo, ima jako dobrih ostvarenja, dakle, vrhunski dizajneri su i ilustratori su se bavili ovim. Oni su, nažalost, anonimni, ne znamo ko su autori, jednostavno nisu potpisivani, ali ovo predstavlja mali trezor, malo bogatstvo grafičkog dizajna. Ideja izložbe da se nešto zaboravljeno vrati pred publiku, da shvatimo da je nekad postojala mnogo veća briga za decu, da je postojao rad pre svega. Znači, ovde su neka upozorenja u radu, kako se ponašati, ali postoje rad za razliku od danas, mislim šta se danas dešava. Tako da nekakva ta upozorenja su postojala da bi sprečile nesreće. Dakle, nesreće su se i onda dešavale kao i danas, ali mislim danas je to svakodnevnica, a ranije baš i nije bilo tako. Druga stvar što je jako zanimljivo, to u Americi postoji dan danas, dakle, proizvod koji ulazi u svaku kuću, na primer, pakovanje mleko se pakuje u tetrabrik, i na njima su oglasi o nestalim osobama, o raznim nekakvim humanitarnim apelima i čemu već. Tako da šibica je kao nešto što je bilo jeftin proizvod i svima potreban, ulazilo u svaku kuću sa tom etiketom na kojoj je bila nekakva ili poruka o sigurnosti, bezbednosti ili edukativnog sadržaja. Dakle, mnogi su mogli da nauče razne životinje, da saznaju nešto o biljkama, lekovitim i kakvim već sve drugim.
Postojale su čak i društvene igre, postoji serija kutija šibica na čim se etiketama aplicirane domine, tako da vi kad skupite ceo komplet možete da igrate domine. Dakle, taj mali, jeftini predmet je zapravo bio nešto što je na jako dobar način ulazi u svačiju kuću i imao je svoju misiju da informiše i da upozori na razne stvari. Ne znam šta bi danas to moglo da zameni, šta bi bio pandan tome, jer šibica je malte neistrebljena pojavom upaljača. Tako da stvarno ne vidim, mislim, društvo bi moralo potpuno da se promeni da bi uopšte počela ponovo briga o deci i radnicima i koje čemu sve već, ekologiji pre svega. Tako da ne znam šta bi sad to bio pandan, ali mislim svakako bi nekakve društvene promene morale da omoguće uopšte da do bezbednosti dođe, pošto mislim da je sada to sve nekako zapušteno. Jedna parola, to je na jugoslovenska je proizvodnja šibice, tu je negde iza mene. Jedno stablo 1000 šibica, jedna šibica 1000 stabala. Znači, ko razmisli, zaista je tako. Možemo od jednog stabla proizvesti jako puno šibica, ali jedna nepažnja, samo jedna šibica može izazvati jako veliku štetu. Tako da ima, zaista ima raznih parola, mislim, morao bi da idem od jedne do druge etikete i da komentarišem, ali evo, još jednom, dakle, briga za decu, higijena, pravila ponašanja u saobraćaju, upozorenja u radu sa opasnim mašinama, ekologija, dakle, to su negde teme koje su zastupljene na ovoj izložbi. Vidiš, ovaj dizajner, to je ovaj isti. On obično sa decom radi. Vidiš, ovaj kao da se pentra se da bere to. Evo vidi, dakle, taj dizajner uglavnom obrađuje brigu za decu. Znači, da se ne sankaju blizu saobraćaja, da ne čitaju nešto, da nemaju pažnju usredsređenu na stripove dok se voze. Onda tamo radi sa benzinom, ta mala devojčica. Ovo ovde sa šibicama nešto barata. Kao nešto, ne znam šta, pomaže lutki da napravi požar. Tako da taj dizajner je baš orijentisan na brigu o deci. A onda opet ovakva serija, samo da nađem, ovo je ekološka serija, sve ukazuje na to, evo, voda nije smetlište, to je češka proizvodnja. Rusi imaju ove neke razne sa poljoprivrednim mašinama šta se radi, evo ovde, isto. Ovde čak piše i godina. Rusi su imali cenu, godinu i po standardu GOST, to je njihov gasudarstveni standard. I onda jako je dobro to uvek, kod Rusa se tačno zna i godina kad je proizvedena. Evo 64. 1 kopejka cena, 1 kopejka. Tako da je tu sve jasno. Francuski ilustrator daje otprilike karikaturalno. Znači, te velike žute etikete su od francuskog ilustratora, karikaturiste koji na taj nekakav duhovit način komentariše šta se tu sve može desiti. I tako, ima ovih raznih higijenskih, to da se uništavaju muve, vaške, buve, to sve. Ja kažem za sebe da sam kolekcionar kolekcija, u stvari. Razne stvari se skupljaju i ako bi sad baš morao nešto da najavim, to bi možda bila neka reciklaža ambalaže. To je nešto što radim već 2 godine sa suprugom i na potpuno različit način. Ona ima nekakav slikarski pristup, ja imam dizajnerski pristup i negde u nekoj skorijoj budućnosti ćemo napraviti izložbu gde će biti predstavljene te moje kolekcije toga i radovi moje supruge koja na potpuno drugačiji način to obrađuje.